Jedan istorijski moment za generalno za srpski kajak, zato što kada gledamo iz perspektive četverca, u olimpijskoj disciplini nismo imali rezultat ovakav već više od decenije. Tako da meni je drago što sam uopšte u tom momentu u četvercu koji pravi takav rezultat. Drago mi je zbog kajaka što smo se vratili malo na ono, ajde da kažem, donekle, stari put. Sad, jel, ostaje na nama da vidimo koliko ćemo moći da zadržimo sve to. Jel, ovo je bila neka usputna stanica do one glavnice koja nas čeka za mesec i po dana, otprilike. Krajem augusta imamo svetsko prvenstvo u Duisburgu, u Nemačkoj, gde nas u stvari čeka ono glavno, a to je da izbaramo olimpijske kvote za Pariz.